Dan 94. 7:47. Alo! Gdje je žorbe? Krvarim u glava. Krvarim u glava. Idemo krv iz glave, alo, idemo krv iz glave. Pazi, ujedno! Idi u mjese, idi u mjese. Ajde više, dođite, nećete ovo. Ja! Moguće ovo. Šta je to? Beži, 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 hvala! Sto! Ostaje on dva mjeseci! Ješ kući. Ješ kući ili ti ili ja. Pazi se ovo. Ješ kući ili ti ili ja. Tako je. Tako je. Pazi se ovo. Meni se... Pazi, pazi, štika u glavu i probudi se, vrate, srce ne zabole. Kad me svi napadaju ovde, on priča mesečni, dvomesečni, ja se svađam sa Deniz, on me šutira, udara, gura. Ajde, više, brate, ovo samo... Tu jutro trubiš. Pusti, ne možemo dotkavamo sat vremena, bre, ljubi, bre. Nek se bilo... Sandra, daj mi mogu više svoje cigarete. Presudit ću mu zlo što mi radio 3 godine. Presudit ću mu. Presudit ću mu. Odići ću dostojanstveno tamo gde mi je mesto. Dostojanstveno! Dečka je bolesna, razbolila se, meni duša krvari. Ovo je tek početak. Nema više, nema više. Nema više, Tara. Dok ga ne ubijem, neću krvati. Posle me gurnuo pod, udarila sam glavu najjače o pločice. A neću se vratiti ovdje ako se tebe ne izbaci, razumiješ? Bravo, i ja isto. Neću se vratiti ovdje ako ja tebe ne isto, izbaci. Ja isto, ja isto. Krmaću od debela, isto, isto. Tako je, tako je. Ali ja ću k***vati i ti ćeš da ga popušiš. Ali kad izađem napolje. Molim te. Molim te, čuti. 8:12. Ovaj čovek je doveo do toga da mi se porodica razvoda. Da mi otac ima rak i metastaze i majka, rak i metastaze. Da mi majka nema 45 kg, a otac koji ima 125 kg ima sada 60, ovaj čovek. Da zapostavim svoje dete, da za 3 godine i koliko već ima, 4-5 meseci, budem u realiti u svoje vreme. Da bi vraćala njegove dugove, da bi me kamatarili njegovi drugovi, da bi mu vraćala kredite, isplaćivala apsolutno sve, da bi manipulisao sa mnom, da bi me navlačio na nedozvoljene substance, da bi me navlačio na kocku, na najveće poroke. 3 godine živa ovde kao car, kao veliki šef. Na visokoj nozi. Moj novac daje raznoraznim devojkama za salon. Moje cigarete koje sam dobijala daje Deniz, a kažem i za Vaneta Đokića. Ispred apartmana gde je moj sin imao 4 meseca kad je on ušao, ljubi se. Da mene ovde car poliva punom kantom, do mesta sa štrokomom vodom, prska protivpožarnim aparatom, da mi bolesnu majku šupak u usta, da svršavaju njoj po faci, a onda to sve podržava. 10:52. Šta god treba, tu sam za tebe. Molim te, oprosti mi. Mnogo te. Ne mogu se, molim te. Ne mogu se, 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 a tušti to, ne mogu se. Ma boli me dupe za to. Ok. Smiješ se, smiješ se. Okay. Molim. Okay.
11:50. Ko sam ti, šta ti je, pa ja? Može, pričam sam samo kuda sam ja lud. Ne, polako, sad polako, sad polako. Ajde ti pričam. Ajde, nemamo čemu, čemu mi. Samo, alo, a možda, Stefan, ja isto je... kao što bi ti meni, samo na žel. Nisam, Stefane, isto kao... Nisam, ne znam ja šta da bi sa mnom tako upravo, prezvar. Zato iš ne jedno priča sam. Najnormalnije, znam šta radim. Pa i priča sam, ne znam šta sam. Znam, ne, ma veruj da znam. Ne, ne, to ne znam, Stefan. Ja ću raditi 100%. Stefan. Ja ti kažem. Stefane, stani čoveče. Stani čoveče. Pusti me, čoveče. Stani čoveče. Pa za džabe mi stojiš tu. Čoveče, ja ti kažem kao prije stanimo. Nikada nisam došao ja do ovog stadnjima, sad sam došao. Ja ti kažem, da sebe upropašćam. Stani čoveče, ja ti kažem, stani malo. Čoveče, stani malo. Hajde sa mnom. Neću. Ja s tobom pošao kraj. Ja s tobom ne bi. Za kuni su vanje. Majke mi, Osmana mi mogu. Ne sam da pođeš. Vidi mi eto. Ali zbog čega sam te uradio? Zato što nisam i ti nisi uradio. A ja ti kažem kao prijatelj, aj sam. Kažem ne želim. Ja ti kažem kao prijatelj sam na to pripravio. A ti kažem da ne želim. Ja tebe razumijem, ti znaš mene. Ja ti kažem, eto, pusti me, molim te. Stani, ja ti kažem, aj sam da popričaš. I, pa evo pričam. A ništa popričam. Evo, ajde, ajde pričam. A ne spišam ovo se, ne slušam. Dobro, evo, ajde pričam. Nećeš ništa promijeniti. Aj sam. Evo, diviš. Apsolutno ništa. Ajde, sam. Dobro, evo, di. Aj sam, zbog sve da popričam. Znači, ja ti govorim kod drug, ne radi te stvari, to su loše stvari. A ja sam već kući u glavi. Kako ne, polako vraćam, polako. Ne, ne evo, želim ću. Sa mnom će šetati, sve će sa mnom pričati, sa mnom hvati niko, ja ću biti razgovarati, vraća se. Ja vratilo se ni ovdje milion. Nemoj da me teraš da se blamiram, da preskačem ograde. Nećeš to tako. Ali zato ti kažem, nemoj da me, ali nemoj da me teraš o to da me blamiraš. Stefane, pusti me, brate, da izađem na ovo vrata najnormalnije. Stefane, ja pričam s tobom, znači, govorim, ovdje je bilo ljudi koji su mi bili i dragi i nedragi. Sa kojima sam pričao i vjerujem mi da sam bio svaki put u pravu. Znači, vjerujem me. I ne ja možeš dozvoliti sebi da uradiš to, poslije da naši ne mogu. Naši, ja ti ne kažem. Mogu. Ja ti kažem, presaberi se. Nijednog trenutka nisam rekao da nisam pravo. Ajmo ovako, evo. Ali sam rešio i to je to. Evo, bez obzira, u ovoj mojoj grešci ima nečeg i dobro. Evo, ajmo, da, ima, svugdje ima dobri stvari, ništa nije sporno. Ajmo ovako, ajde ovako, daj sebi malo vremena. Evo ovako, ajde, daj sebi malo vremena. Vidi, ako te to ali bude... Ali dao sam pre nego što sam ovo odlučio. Veruj mi da sam već bio dobro, u tom momentu. Dobro, zato opterećeš ti zvan, sad je prvi put izašlo pristaj. To sam možda mislio, nisam nikad rekao, nisam mislio, pa s tog možda govorio kroz neku drugu priču. Evo, sad to istresao iz sebe, rekao si to, lakše nisam ti je. Nisam istresao, nije mi lakše. Ću ući sad u kuću, vidjet ću sve te iste ljude, psihijatrijske slučajeve dobro, ja sa znam, kojima živim i s kojim provodim. Stefane, nisam više... Stefane, ali između tu... U tim lošim stvarima imaš, znači, imaš mene, imaš Krleta, imaš... Ma, imaš sve to... Tu se s nama. Imam posla, sve to super, ali... Evo, tu se s nama, evo, pošaj mene. Ti je najgledaj da te volim mnogo. Ma, čovim bre... Razumiješ, teško ti, ja tebe znam, kad se sredniš u licu, šta misliš? Da ti je najteže, ja te izme kapira. I zbog Jovane, sve se skupili, ja nisam ja budalak. Sve se skupili. Pošaj svog druga, izdrži suncem, bit će sve drugačije kad izađeš, vjerujem te. Vjeri svoj mić. Biće sve drugačije, vjeri meni. Naravno, ja te mogu. Dvanaest i dvadeset. Drugari, doli smo odluku da Miljana bude diskvalifikovana zbog toga što je Zori razbila glavu dok je spavao. Po ugovoru koji je Miljana potpisala sa televizijom Pink, tužit ćemo je i na ime diskvalifikacije potražiti sumu od 50.000 eura. Miljana će odmah napustiti zadrugu, a ostali drugari neka je sada spakuju stvari i odnesu na kapiju. Veliki šef. Kući. Marijana, molim, vratite mi stvari. Samo mi trebaju džakovi. Šta ti treba? Džakovi. I na ugalne granture sve ono moje pitanje. I za kreveta sve znaš. Sve znam gdje ti je što. Tamo kuću. I obuću gore, znaš šta je. Ajde mi da. Polako. Evo jedan problem, Anja. Si nabrano ko si ide. Lutko, dobro jutro. Ti dobro? Da, što? Kako? Kući.
Da je malo digni. Šta? Jel ima neko džakove da mi da? Evo strani u drugoj fioci. Aj dodaj mi džakove. Nema niko se miješa, ja ću ih kako hoću. Samo da znam gde se šta nalazi. Samo ti. Samo malo. Sve znaš gde šta ovo, ali gde znam. Gde je to da spaši? Aj daj, daj mi čokolade. Ćao, Miksi! Ćao. 14 sati i 33 minuta. Pa onda su sve, o? Znaš zašto? Sećao sam ti rekao za Čekić Karićev. Da, pare znam, ali videli smo jer ovo su pare gore. Marko, jo, nije drvo, nego pare. Ja ovaj pevac. Ja sam glupa da pogine tamo. Ona, ja se stala, ne mogu... Daj meni priđu meni. Šta? Gde su mi pare? Kod Sandre. Pa čekaj. Dođi, odmah imaš već. Odmah udaram kamer u glavu. A ne zbog prilaska. Joj, je bijela patike. Prebacim sad tamo. Samo koji nemoj mene neki da... A daj ne seri, Ana. Ovo me uvru, znaš. Ne, nego da me ne... Ukle, da ne, da nisam ukrela. Čekaj samo da ovo vežu. U 5-7 smo našli. Ali mislim da nema više. Dali su caru tri kockali. Nema, Fran, ajmo. Ja ko ne izašao? Majak. Koga? Četrnaest i četrdeset. Ja bih volio da je on uzao pare da ga ja vređem. Sram te bilo, Đuro. Ani da raspravimo problem. A hoćeš da me pustiš samo zadnji put? Raspravljam problem. Ne želim da raspravim jer nemam problem. Raspravljam problem. Pa imaš problem. Raspravi ga sam sa sobom. No, ko imam? Ja nemam problem sam sa sobom osobom. Neću da trčim za tobom. Pet puta sam ti rekao. Nemoj. Objasni mi koji je problem, imaš sa mnom. Nemoj, ja problem s tobom nemam. Ti si se jutros na mene izdrkavala i otišla si od mene, rekla si 5 minuta da se iskuliram. Ja sam 2 sata sjedio u pub, čekao li te, ne bi li ti došla, tebe nije bilo 2 sata. Sam mi ti rati razum iz koje ti to radiš. Hoćeš da završimo svaku priču, ali mi nikad u životu nećeš doći više. Nemoj posle, bolje to da ti kažem nego da ti ne kažem. Baš. Jer nema da se, ja se završi ne mogu... Završi priču ako hoćeš, neću slobodno. Da se igram. Znam da ti neću to da... potencijaš, izvoli. Mene to ne zanima. Vidim ali ja ću pokušavam da nađem problem koji je, koji je element, glavni ja problem. Ja nemam problem. Glavni problem ja u srži, problem. U dubini. Ja nemam problem. Koji proizilazi iz dana u dan sve ovo. Jer zbog mene se ne dešava ništa. Dobro, ja nemam problem. Sve se zbog mene dešava i ja sam kriva, ali ja problem. Nemoj mene da izluđuješ, nemoj da ja po... Nema, ne treba ja ti to. Ja se s tobom ne svađam, ne i ja s tobom mene, nemam svađu. Nemoj posle da mene da krive kako ja imam svađu sa tobom, ti a ne imaš sam. Svađu sa mnom, ti ne, mene nema. Napuniš, ja nadrkaš me nema. Iz... Pa problem onda si nema. Ti okej. Okay. Ja problem nema. Ne vrijeđa da se neko ponaša kao da ne postoji, kao da nešto, naš odnos ne postoji, a danas je mjesec, tri mjeseca našeg odnosa. Meni to znači, ja to vrijedujem, kod mene vrijedi to. Kod tebe to možda nema to vrijeđa... vrijednost da, da stari, ja ne skačem sa terase, ali mi vrijedi to, kapiraš? E p***o jedna raspala, jedna raspala, grozna p***o raspala. A nije. P***o raspala. Raspala. Govno jedno raspalo. Govno jedno. Meni se... Smradu jedan odvratni. Ajde, obrati mi se više. Ođe ono, zašto ovo ne obrati, zašto? Zbog čega? Pusti me, pusti! Što? Ne smijem ja tebi ništa da kažem, ti meni smiješ da kažem šta, jeli? Puši, ne, po, zašto? Jel vidiš šta ti proizvodiš u meni? A što? Puši, ja ti kažem, meni... Puši! Meni tri mjeseca znači... Sve dok me budeš vređao, ne želim da budem sa tobom, shvati. Ne želim, ja te ne vrijeđam. Vređaš me kad mi kažeš da te ne volim, da te ne poštujem, da te mrzim i da ne mogu da te podnesem. Što se dereš? Zato što više ne mogu da ti čutim! A ti meni nikad ne čutiš, što je najjače. Pusti me više! A ko te drži?
Šta se praviš sad dođe da te ja držim, da te ja gušim? Šta ti, šta ti doznači? Ne kažem da me gušiš u vezi, pusti me sad jer ja ti kažem da problem ja nema. Ako mi veruješ da toliko, pusti me jer problema nema. 16 i 11. Je mater svima koji kradu ljudima pare za hranu. To je za mene prvo i osnovno katastrofa. Da neko to se osetio od jedan puta, gledao sam na njega. Ovo, nisam naravno njemu rekao, nego on je tu bio, vode padio u tom trenutku ovakvu grupu para, ovakvu budsku para. Ja sam rekao, ti si ukru pare, jete usta. I znaš što on ovako, kako je držao te pare, ovakvu budku para, videlo se da su to pare zgrabnute od nekle. Ovaj, kao odjednom ima pare, zamislite. Znači, nije poenta da on rekao, ljudi, potrebne su mi pare, nemam za to, to i to. Nego jednostavno, to su bile pare koje su kockane. Da neko kocka pare za hranu, tuđe ljudima, to je za mene greh. Oprostite, to je nepodržavam. I kako kada je to video, kada sam mu to rekao, rekao, ako podigo glavu, iz čista mira, nije prošlo ni 5-6 sekundi, odmah mi je rekao, jeti mrtvu mamu. I kako je to rekao, istog trenutka se zaletio mene, na što sam ja otišao okolo ista, kada sam stao ako ispred njega, udario me glavom, ovaj, evo imam ovde, vidite ovako, nije zvijek. Evo imaš taj podiv i kasnije. Ovaj, jeste, to je sve tako bilo. Evo ti ja oči u oči, nemoj gledati u Baneta. Evo ti. Nema sad tebe gledamo oči. Ti si meni rekao, ja ti ćemo se vidjeti 6. jula kada se ovo... Rekao, druže, sam ti si rekao, dođi ovamo. Vidio ovako, polako. Ja sam rekao, dođi ti ovamo. Ja pričam. Našli smo se na pola. Glavom te nisam udario, da sam udario glavom, bilo bi to mnogo drugačije. Udario si me glavom, drugo, pomeri se, molim ti, ja pričam. Pare, ja nema potrebe da kradem od budžeta, niti bilo šta. Ja sam pozvan, ti si 10 minuta. Kad on bude završio, ti si 10 minuta, stojao i sve vrijeme gledao mene. Nikak, ti si mene prvo i prvo, meni je Karić, Karić dao 1000 dinara, Karić mi je dao 1000 dinara. Dali su ti pare, bre, ukrao si pare, nemoj da lažiš. Karić mi je dao 1000 dinara, dao mi je Đedović 1000 dinara, dala mi je Tara 1000 dinara. Dobro, ti možeš slobodno završiti. Ja kada sam ti došao, povukao si se. Ja te nijednom udario nisam. Nemoj da me vređaš. Ti si meni psovao mamu. Ti si meni psovao mamu dok sam stojao za ruletom. Nemo da bre, nemo da glumi, da izmišljaš, da lažeš. Rekao sam Mirću mamu svima koji kradu ljudima pare za hranu. I opet kažem to bre. Meni su stvar ukradene. Ja pare ukrao nisam. Ljak se mali bre. Ja pare nisam. Tako je, nema principa u životu, bre. Ali ti se ne prehvatiš i spavaš uvučen. A tuđe prokleto, jel? A ti si se kockao, potrošio si stanovi, sad si ti doobećao, si ti svom tati nešto. Ti si tati obećao, a prodam mu stanove. Ti si igračkica i bruka ove zadruge. Nad glavom. Igračkica, bre. Tatu bez krova nad glavom i prodao si očevinu i dedovinu. Nemoj ti da vređaš meni i moju porodicu za ono što ti radiš svoje grehove ovde. Ljudima, stvar je principa. Ti tvoji vojnici ste juče koji tebe trebao to da radiš. Koji manipulišeš, nemoj ti vojnike da diraš, zato što ti vojnici su ti napolju valjali i ti si od tih nekih ljudi dobio pristup da dođeš ovdje gde si pokazao svoju mentalnu psihu. Da kažem se, ja govorim istinu i ništa osim istine. Samo istinu govorim, druže, ovo nije cirkus, ima više od 150 kamera, druže bre.